Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu emisiju muzičkih noviteta. Moji današnji gosti su Lane i Marko. Ćao ljudi, kako ste? Ćao Tara, evo nikad bolje. Ćao Tara, odlično smo svi. Ljudi, došla sam da se družimo malo, da upoznamo ljude sa vašim radom. Zanima me kako je došlo do saradnje između vas dvojica. Sticam okolnosti, sreli smo se na jednoj kućnoj žurci ili šta god. Cool. I onda smo se posle dve godine opet susreli u studiju, krenuli pričamo o muzici i tako je. Sve i to je sve danas. Da, evo, to je danas, bukvalno danas. Sarađujemo svaki dan. Da. Strava. Reci mi sad, nakon svih tvojih projekata koji su izašli, imam utisak da ljudi već imaju neku sliku o tebi kao trap producentu. Jel ti to ograničava, ti to smeta? Malo me ograničava, ali mi ne smeta, imponuje mi, ali kao što je Marko rekao, trudimo se da se snađemo u svim branšama i svim sferama, tako da koketiramo i sa trapom i sa narodnjacima. To sam htjela da pitam, da li bi volao da radiš? Flertujemo, što se kaže, da. Da, cool. Na kojoj si muzici odrastao? Na narodnoj. Na izvornoj, narodnoj, srpskoj muzici, Šumadiji. Mm-hmm. Pretpostavljam da neko u porodici svirao nešto? Otac svira harmoniku, da, već, mislim već, svira je danas, mm-hmm. svira je celog života i meni je to jednostavno inspiracija i ja to živim danas. Da, to sigurno može se čuje u tvojim bitovima. Verujem da može. Marko, reci mi nekog izvođača na kog se ložiš. Pa trenutno, šta znam, ono, Travis Scott. Sfera je basta. To si rekao samo zbog mene, prije. Nije. Ne, no stvarno, ono, Travis Scott, Sfera je basta, ne znam, ima ih dosta baš, ne mogu ne igrati. A muzika... Italijano, izvini. Italijano, sorry. Muzika koja te inspiriše? Isto, italijanski trap, ono, najviše. Strava, da, oni su genijalni. Yeah. Puštao si mi nešto, kako se zove onaj lik? Sfera je basta, Capo Plaza. Da, genijalno. Ljudi, poslušajte to. Šta da se Italijan. Kako teče rad na albumu? Hoćeš nam reći nešto više o tome? Pa radim ga već par mjeseci, 3-4 mjeseca unazad. I za sad ima jedno 5-6 pesama, tako da sad još tu biramo. Da, sad smo u selekciji, što se kaže, razmatramo šta je dobro, šta nije. Gledamo svih strana širu sliku, a ne kao, jel te posao i moranje. Tako da, evo neka Marko kaže, stavi tačku na svoj album koji najavljujemo, ne znamo kad, možda sutra, je li tako? Da, možda sutra, možda za ono, ne znam, dve godine, ali kao, bit će uskoro, nadam se. Da. Strava, jedva čekam, iskreno čujem to. Lane, zašto si, u stvari obojica, jel ti nisi isto iz, ti isto i nisi iz Beograda, tako? Da, kako ste odlučili da vam Beograd bude home base? Ja sam iz Kladova, on je iz Rangera, znaš, i mi smo došljaci, jel tako? Kako ste skontali da vam je Beograd, Beograd? Došli smo, upalno, došli smo na žurku i ostali smo u Beogradu. Ne, izvinjamo. Šta kao zbog žurke? Ne, došli smo da radimo, ostali smo u Beogradu. Došli smo na žurku, ne. Dobro, ko je prvi izvođač s kojim si radio? Ili... Nisam u Beogradu radio s prvim izvođačem. Ne, prvi u Beogradu. Prvi u Beogradu? Da. Koji te onako naveo u stvari na to da ti kao odlučiš? Anđelina, Ognjen i on. Recimo top 3 koji su mi pomogli da sve to skontam. Ali bilo je tu dosta saradnje izvođača i svega, iskustva i dobrog i lošeg i iskustava razno raznih, tako da... Na primjer, neka budu Ognjen, Anđelina, Ognjen i Marko. Dobro, a kako je došlo do saradnje sa njima? Desilo se, želeo sam, priželjkivao sam to i Marko me pozvao i zahvalan sam mu što radim i sarađujem danas sa tobom i sa njim i sa... Gradimo neku priču i eto, jednostavno se desilo, verovao sam u sve to i onu muziku kojom sam inspirisan ocem i on svojom pričom i samo smo verovali u to i evo, dešava se. Kako je nastao nadimak Lane? Iskreno, postao sam surovi klišeista jer se i to desilo. Desilo se da me deda zove celog života ne imenom, nego samo kada je nervozan ili kada sam nešto zgrešio da me zove imenom, a celog života me, to jest, dozivao, zvao Lane, i meni je to bilo posvesti i danas kada radim na svojem ovome, meni se sviđa da nosim to ime i taj nadimak. Ne, to je prekul, to je stvarno prekul. Ali imaš u planu da urodiš neki tag na bitovima, kao što svi opće radim? Imam u planu i možda imam već neke tagove koje ćete čuti uskoro. Zašto ja nisam čula te tagove? Čućete svi ti, Marko i... To bi već trebalo da čuje ili ne trebalo. Marko je čuo, možda ga je Marko i napravi. Ideću. O, dobro. Marko, s kojim izvođačima bi volao da sarađuješ sa naše scene? Sa naše scene? Da. Pa ne znam, volao bih da sarađujem sa... S Copijem bih volao. Ono. Ko ne bi volao s Copijem? Ko ne bi. Da. Ne znam, ono, volao bih s Anđelinom. Mhm. S tobom. Što da ne. Nije, što da ne. Ne znam, ono, ima baš dosta izvođača. Baš ima dosta dobrih izvođača trenutno. Tako da, ono, sa svima. Težak izbor. Težak izbor suziti izbor. Da. Težak izbor je, onaj... Baš ima puno izvođača. Mm-hmm. I svi su dobri na svoj način. Da, slažem se. Kao što si ti dobar i ja i onaj... Svi smo dobri. Svi smo najjači.
Kada praviš bitove, da li znaš za koga i tačno radiš ili se to spontano desi? Kao, pošto neki sigurno zvuče kao da su baš namenjeni toj, tom izvođaču. Hvala ti na ovako dobrom pitanju. Jeste, jeste. Nekad zaista imam u glavi da bih nešto ukrao, odnosno pozajmio, što možda negde nije legitimno ili ispravno, ali što u poslednje vreme se sve češće dešava da samo opet, kao što kažem, samo se desi inspiracija i desi se biti, desi se saradnja i desi se posao i desi se zadovoljstvo, je tako, i jednostavno se dešava, ali inspiraciju crpimo svugde i svuda. Da. Tako da opet kažem, zavisi od trenutka, zavisi od inspiracije, gde god, kad god, u studiju, kući, napolju, unutra. Da. Dešava se. Dešava se. A pre neki dan na parku radio bit. Da, radio sam kući, ajde, ne želim da, fleksam malo. Radio sam kući, bio sam kući na odmoru i samo mi je kliknulo da mogu da iznesem svoj računar, laptop ispred parku klupici i da dignem taj već ovaj Fruity Loops i tako sam nešto radio i stvarao, eto, desilo se. To je zdravo, zato što sigurno u prirodi imaš veliku inspiraciju. Da. Koji je svoj plan za budućnost, jel znaš otprilike kako bi izgledao tvoj, kako bi mogao da izgleda tvoj život? Šta bi volao? Pa, volao bih ceo život da se bavim muzikom, jer verujem da će to i da se ostvari. Radiš na tome. Pa ćemo videti. Da. Ali nikada ne znamo šta nosi sutra. Tako je. Tako, ali nećemo biti... Ja, možda u tolku. Nećemo biti sutra, mi ćemo danas, radit ćemo danas i verovat ćemo danas. Da, pa, da. To je to. Šta bi menjao na muzičkoj sceni kod nas? Kod nas? Da. Pa ne znam, ne bih ništa menjao, jer ono, svako je tu za sebe i svako radi kako osjeća. Ako neko osjeća to što se meni ne sviđa, osjeća neko drugi. Ja znam da bi onda učestvuje i da menja samim tim što učestvuje u muzičkoj sceni, kao i ti, svi mi. Da, to je to. I ja verujem u njega. Ima puno različitih profila, izvođača i mislim da je svako danas može da se bavi, svako može da iskaže neku svoju emociju i šta god, tako da nekada. Jeste, treba poštovati sve. Hoće da mi preporučite dve pesme, znači svako po jednu, logično. Dve pesme koje vas lože baš u posljednje vrijeme i bitno da budu noviteti. Niste se spremili. Jako smo se spremili. Nove pesme. Novu pesmu, jednu ti, jednu ja. Šta su noviteti ove emisije? Šta je naglasila ovdje? Sam po jednu, ali... Da. Jednu ti, jednu ja. Noviteti u jebati, ja ne slušam novu muziku. Da, evo, ja znam, ali neka kaže prvo. Dobro, reci, koja ti je all time favorite pesma? Ne bi to može i tako. Pa da je pustimo. Da preporučim jednu pesmu. Da, neku koja je dobra. Sfera je Basta, Cupidon. Dobro, cool. A ti? Ali ne bude nam i to taj. Novitet? Da. Jesus, Einsack, Zimmer, Strassen, Bande, Donuts, odnosno Krofner. Idemo, nemački rap. Cool, ljudi, hvala vam što ste bili moji gosti danas. Hvala tebi, što si nas poznao. Hvala. I nastavite da gledate muzičke novitete svakog ponedeljka od 7.